Pratite emisiju Srbija online, u nastavku jedna zanimljiva muzička priča. Sa nama je Đorđe Milanović sa Fakulteta umetnosti u Nišu. Đorđe, dobrodošao na Kopernikus televiziju. Bolje vas našao. Nišlija i oni koji koriste Facebook tebe dobro poznaju. Ti često sviraš i zabavljaš prolaznike u Pobedinoj ulici. Otkud ta ideja? Pa kao mali dosta sam putovao i svuda po Evropi sam svirao na ulici. To je još, ja sam bio dosta mlađi i onda sam kao dete bio vrlo zanimljiv i uz put mi se to nekako usadilo i sad to radim to iz ljubavi i uživam u svakom trenutku na ulici sa prolaznicima. Koliko dugo već? Pa u Nišu već 3 godine sviram na ulici, ali stvarno stalno putujem, ali kad sam ovde jedva čekam uvek da se pojavim tu. E sada, ono što jeste bio problem ranije kod nas, nije postojala ta praksa da muzičari nastupaju na ulici, uvek su im pripisivani nekakvi epiteti raznorazni, a zapravo to jeste tekovina modernog doba. Kako na to sada Nišlije gledaju i u poređenju recimo sa ljudima u inostranstvu gde ti takođe sviraš? Pa Nišlije su izuzetno divni ljudi. Ja stvarno Nišlije volim i najsrećniji sam kad sviram u Nišu. Gde god drugde sviram, ljudi su hladni i prolaze, ali u Nišu stvarno se osjeća ta prisnost i komentari ljudi i tako. A ranije što se tiče policije i tako tih problema, imali smo, ali to nije bila krivica mase i ljudi koji su tu prolazili, već samo nekih pojedinaca na čije su pozive policajci odgovarali. E sad, u zadnje vreme, moram da kažem da od tad kad se to desilo i kad je sve izašlo u javnost, da se to više nikad nije desilo i hvala i niškoj policiji koja je izašla u susret da nas ne, da kažemo, da mene zbog, nisam, ne znam za druge, ali stvarno ja nemam problema. Da kažemo zbog gledalaca, to je bilo kada? Prošle godine? To je prošle godine bilo i hoću da kažem još nešto. A samo da kažemo šta je bilo. Ti si svirao u Obrenovićevoj ulici ispred tržnog centra i došao je policajac. Da, policajac je došao, tražio mi dokumenta, šta ja radim ovde i posle me je odveo u stanicu gde sam bio 3 sata, gde sam razne prijetnje čak doživljavao, ali sam iz toga na kraju izašao u javnost. Zato što, ne znam, ja u Srbiji nemam puno načina da zaradim. Ja sam sad završavam fakultet, kako ću ja da nađem posao? Mislim, to niko ne može da mi garantuje. Uh-huh. I plus što nekako sebe vidim u tome. Ja uživam u svakom trenutku kad ljude usrećujem. Znate koliko ljudi prođe u ulicu mi kaže, mnogo retko čujem muziku. Uh-huh. Danas sve manje i manje ljudi slušaju muziku. Da, i onda je to veliko osveženje i ljudi mnogo pozitivno reaguju na to. Sudeći po snimcima koje objavljuješ na svom profilu na Facebooku, može se zaključiti da te ljudi vole. Dosta onih priloga ti ostave, a s druge strane vidimo da i deca reaguju na tvoju svirku dobro. Da, pa ja sam, to je ono što mene u stvari čini srećnim. Ne znam, mislim da sam se ostvario na neki način, jer ljudi oko mene su srećni, ljudi me podržavaju i ja sam srećan zbog toga što radim. Uh-huh. I to je velika čast u životu da se tako nešto postoji. Ja mislim kad bi svako uradio nešto da promeni ovaj svet, uh-huh, da bi ovaj svet bio mnogo bolje mesto. I sada vaš onako neki generalni utisak vezan je za Niš. Kažete da su ljudi veoma pozitivno reaguju na sve ono što vi radite i na to što svirate. A kakvi su utisci ostalih ljudi? Vi ste iz Jagodine. Mm-hmm. Da li ste tamo svirali? Pa u Jagodini nisam svirao, zato što Jagodina kao manji grad, samo je kad je leto, tad je pun grad i tad bi bilo dobro da sviram. Mm-hmm. Ali tad sam obično u inostranstvu. Mm-hmm. Prošle godine sam na Malti svirao 6 meseci, sam tamo bio. I tako, sad planiram put oko sveta, put oko Evrope, kolima da krenem i po raznim gradovima. Jednom sam krenuo iz Niša sa 70 evra za Barcelonu i stigao sam do Beča sa tih 70 evra, svirao u Beču. Onda iz Beča tu 2 dana sam svirao pa u Minhen, iz Minhena u Cirih, iz Ciriha u Barcelonu. I vratili smo se... Sa 70 evra s kojima si krenuo? Da, krenuli smo toliko smo imali i pola rezervara goriva. Vratili smo se sa mnogo više para i mnogo velikim životnim iskustvom. E, upravo smo, evo sad imamo priliku i da vidimo kako to izgleda. Ovo je jedan od... U Nišu, u Obrenovićevi poslednjih dana kada je bilo lepo vreme. To je možda... 3 dana bilo. Upravo tako. Možemo i da čujemo malo kako ti sviraš, kako to zvuči sa pojačalom? Možemo i bez pojačala. Evo ja ću
Uživo. Dobro, čućemo kasnije kako to zvuči, a sada da čujemo ovo. Može. Evo jedan svilen konac, samo ako mogu jedan. Pošto ti to radiš generalno tako što pustiš matricu i iskombinuješ svoj moderno... Da, vidjet ćete da i solo može odlično da zvuči. Ajde da čujemo. Đorđe. Sedi slobodno. Ja bih volio da sada čujemo kako to zvuči sa matricom u Brenovićevoj ulici. Da. Molim kolege da nam prikažu taj snimak za one koji još nisu imali priliku da ga vidi i čuju. Super, super. Mnogo je dobro.
Đorđe, vidimo puna torba para, ti u dobrom raspoloženju, a otkud ideja za ovaj mikser? Pa ideja, ja sam u stvari od malena počeo da obrađujem pesme poznatih, to jest poznate pesme i melodije u svetu, tako da sviram razne žanrove od džeza, preko džeza, roka, onda moderne muzike, na primer R&B muzike, čak i sam i tehno žurke svirao. U suštini, muzika za mene nije jedan žanr. A muzika... ko ti je idol? Ja nemam idola. Ja se trudim da ja postanem nekog ko će da vredi u životu i ko će nešto da uradi. Da sam gradiš put, da. Da, mislim da svako treba da na svojim iskustvima uči i da je to najbolja škola. A koliko vam upravo u tome pomaže iskustvo koje imate svirajući u svetu? Pa, pomaže mi iskustvo što sam mnogo upoznao dobro ljude, jer sam mnogo ljudi upoznao i to me ispunjava. I onda tako kad putujem, svašta mi se dešava uz put, jer skoro svaki put kad sam išao sam na rizik, nikad nisam imao pokriće da negde odem, ali ja odem tako u nepoznato i snađem se. Mislim da je mnogo lakše čak da se snađem tamo u tom nepoznatom nego u Srbiji, jer ja u Srbiji ne mogu da se snađem kao tamo, jer tamo ljudi poštuju kvalitet i guraju kvalitet gore. Što drugačije reaguju na sve ovo što ti radiš? Ja sam primetio nešto na ulici posebno. Da ljudi u Srbiji znaju da prepoznaju kvalitet i znaju šta je dobro i šta im se sviđa, ali očigledno neko ne želi da im da gledaju to što oni žele, nego im se servira nešto totalno pogrešno. Koji su dalji planovi? Dalji planovi, eto sad za ovu godinu planiram da krenem na put oko Evrope, a ako to bude uspešno onda ću prema Aziji da krenem i taj deo da istražujem. Ali ja nikad nemam siguran plan. Može će neko sutra da me pozove, imam prijatelje na Karibima, oni treba da me pozovu da idem tamo. Ako me budu pozvali, idem u Dominikansku republiku. Znači, hoću da prođem ceo svet. I koliko imaš do kraja fakulteta? Pa i još jedan ispit, sad diplomski, dajem ovog sledećeg meseca. To je ovog, sad je prošlo, da. Sad je februar. Da, februar. Dobro, puno sreće na diplomskom, a pre toga, pre nego što odjavimo ovaj razgovor, već si dao do duše neku vrstu objašnjenja i upoređivanja, ali recimo šta je ovdje glavni problem da mi budemo kao Malta? Da mi budemo u tom kulturnom i u smislu razmišljenja i nekih promjena možda u glavi? Tužno je Srbiju upoređivati sa Maltom, zato što... Bilo koja zemlja koja je razvijena. Sa bilo kojom razvijenom zemljom razlika je u tome da nismo mi Srbi ni lenji, ni glupi, ni šta nam već pričaju da smo mi. Nego je stvar u tome što druge države, vredne države, svoje građane podržavaju, a strancima uzimaju pare. A u Srbiji to ide malo drugačije. Oni podržavaju strance, a ljudi koji su se rodili ovde nemaju prolaz. A ima li šanse da nađeš neki, kako da kažem, stalniji posao u nekoj inostranoj zemlji? To naravno ima šanse, ali ja volim Srbiju i ja bi najsrećniji bio kad bi mogao da živim kao čovjek u Srbiji. Ali to očigledno nije baš lako izvodljivo, tako da mislim da ću sigurno da živim u nekoj drugoj zemlji, nažalost. Inače, ja nikad ne bi otišao iz Srbije. Puno sreću daljem radu. Hvala. Hvala na ovom gostovanju. Hvala. Poštovani gledaoci, naš gost bio je Đorđe Milanović, a u nastavku gledamo najnovije vesti iz